Ja sam Ivana Mikić, radim na poziciji novinara u rubrici Zabava i vodim emisiju Naj od naj. U Blicu radim više od 6 godina. Moj posao nije samo da informišem, već da kreiram sadržaj na način koji će zadržati pažnju, izazvati emocije i navići čitaoce i gledaoce da uvek budu uz nas. Bilo da pišem tekst ili vodim emisiju, cilj mi je isti. U Blicu i Ringijeru najviše volim to što sam deo tima koji zajedno diše. Ovde se ideje čuju, trud se prepoznaje i uvek postoji neko ko će vas pogurati korak dalje. Za mene su Blic i Ringijer sredina i kompanija u kojoj mogu najbolje da se iskažem. Blic kao 30-godišnjak je osoba sa stavom, hrabar i spreman da uvek stane iza svake svoje reči, neko kome verujete jer znate da iza toga stoji sigurnost, integritet i odgovornost. Za mene je super žena ona koja, uprkos raznim životnim iskušenjima, ostaje svoja, ona koja zna šta želi, ali ne zaboravlja ko je, žena koja motiviše i inspiriše druge da budu bolji.